korakom dalje od prljavih poslova. Dva prsta gore za onog što sumnja, jedan prst gore jer puši tak. Ja sam ovde rap game Naruto, planeta vi ste mi Pluto. Magla pada pa vidiš mutno, Naruto. Ja sam ovde rap game Naruto, planeta vi ste mi Pluto. I pozdrav za današnjem lokalnu, sa vama je Rale ljudi, konačno opet igram Yu-Gi-Oh! Power of Chaos, Ancient Duel. Idem ljudi, opet prizujem ovoga. Posle toliko vremena, posle toliko odigranih epizoda, mučenja i truda, ovo je treći epizod ljudi kako pokušam da prizujem ovog lika, treća sreća ljudi, ja se nadam da ćemo mi ovome uspeti, tako da, ljudi, maksimalni fokus i idemo. Tako ljudi, idemo, match duel, moram da prizujem konačno tu kartu, znači sad ili nikad ljudi, mora da je prizujemo, ako je, prizujem sada, znači ne znam, to je to. Ja give up od života, šta da kažem. Znači odustajem od života ako ne prizujem sad kartu. Ajde. Okej. Sad imam dobre... Ali fora što mi dek previše OP, znači ja prosto ga pobeđujem bez da želim da ga pobedim, razumete? Ako me razumete, odlično, ako ne razumete šta sad radim. Prizivam vešticu u odbrani, jer će ona biti jako korisna na početku sada. Pa znam vjerojatno moj sljedeći potez, odlično, to radi. Odlično, prizuje još jednu kartu, meni uopšte ne smeta. Odlično, ajde, sad tada zmaja vejstuj ti kart na početku kad si glup. Dok krale uzima jednog... Ćemo Sangana jednog, Sangana ćemo da prizujemo. Ok, ode ja. Šajim se bre, gde ode ja. Ja pobeđim ovaj dvoboj. Ovako, bacamo Numble ovu Mongu, ne, da je dobro to uraditi. Zapravo čak mislim da jeste dobro. Znači kako, uradit ću ovo, Darkhold da modu sve karte, nema ništa više i bacamo ovu kartu. I sad čekamo njega. Ajmo. Ok, lagana priča. Pa jebote, koliko ovih fiše imaš da ih vraćaš, brate, znači vratio si ih 1000 puta do sad već, ja mislim. Znači minimum 1000 puta si ih vratio, strašno više. Aje, vrati ih samo ti. Što ih više vratiš, što ću više ja da ih uništam, brate. Znači da dobijam bodova, bukvalno mi ih povratio bodova i to je nešto. Ajmo sad ljudi. Jao, mrzim kad dobijem ovako dva duplikata, znači boje da ste mi lele, brate. Dobro, lagana priča, šta sad? Šta sad da se radi? Morao si napadneš tu kartu, mogu sam napadneš nešto da uradim dobro s tom kartom, aj sad. Nećemo da pričamo o glupostima. I stigao ljudi, konačno. Ništa, idemo onda ovako. Ova karta će tu da bude defend, bacit ću jednu kuglu u odbrani. I očekujem, o da, on će da žrtvuje kartu. I ode je Raletova šansa da prizove. I znam da sam mogao da bacim ovu kartu, ali nisam hteo, brate, jebi ga sad, sada se radi. Nije još kraj za to, zbog toga što ću sad da vratim kuglu. I on će napadne kuglu, a ne, on će da mi uništi svaku kartu. Pa to je to, Kaiba, budi pička do kraja, ajde. Budi pička do kraja, Kaiba. Ništa, sad ljudi moramo da imamo, ajmo neka karta bude dobra. Ajmo neka dobra karta. Treba sam da uradim onu foru, ali jebi ga sad. Nisam teo da trošimo, teo sam da sačuvam za... Ne veze, bit će još prilika, bit će još šansi. Ja ovo, mislim da ću budem jako laki ako se odesi. Napad će me sad svojim, tako? To mali, pa napadaj. Samo napadaj, hoću da ga uništim bez jednog napada svog, brate, bukvalno koliko je loš. Strašno. Idemo, prizijamo jednu kartu, lagana priča. I već čekam drugog, znači, ko šta radi Rale čeka već da prizove drugog. Idemo, prizivamo ga ljudi, da ću konačno prizivamo ovog Kinga, znači, da li je to vreme došlo konačno. Ok, to je to. Legenda kaže da je Rale prizvao ovog King of Destiny, a mamo, ja nikada ga neću prizvati. I sad ću da ga pobedim, brate, čak možda. Ne, nego će on, brate, lagana priča, ode mu obelisk. I to je to, šta da radiš sad Kaiba? Ne, Kaiba, molim te više me napadaš, znači, ne želim da te pobedim, znači, ne želim da te pobedim, stvarno više nije u redu. Brate, ja ću ga pobedim opet, koliko mi se čini. Ovo je strašno više. Znaš kako, mora da ojačam ovu kartu da mi ne bi napadao, razumete? To je to. Samo ću da ojačam što više ovu moju kartu. Ja neće imati moć da napadne. A puši ga Kaiba više. Pa da, tako se to radi. Jebote, Kaiba.
Koji ti kurac? Ne, molim te samo da mi uništiš ovu kartu, molim te nemoj. Ne, brate! A ne seri, brate! Vidio, aj prizove još nešto, molim te, ajde. Aktiviraj još nešto. Da, ajde. Ajmo, majstore! Ajmo, majstore, mogu da ga uništim kad hoću, ono, bukvalno, ali aj, nećemo sad o tome. Ništa, aktiviram ovo i... Ja nešto da radim, brate, više. Mene će... Izgubit će dvoboj, brate. Izgubit ćeš dvoboj opet, retardo bolesni. Šta da radim, kako da... Kako da ga sprečem da napada, brate? Jao, ne mogu, brate. To je to. Ode dvoboj, pobedio sam još jedan. Ne mogu više, ovaj glup je mnogo ovaj Kaiba u pičku materinu glup. Nemoj da me napadaš, Kaiba, molim te. Nemoj da me napadaš, nemoj da... Može to. A napašće mi ovu kartu, već vidim, brate. Napašće mi ovu kartu. Kaiba, smiluj se na mene, molim te, brate. Ljubi, brate. Napadi, molim te ovu kartu, bravo. A napašće me sad, nema... Ako bloki... A ne, sigurno neće. Sigurno nije to kao pičkica, brate. To je to. Pobedio sam još jedan dvoboj. Zašto je Kaiba pičkica. Velika za prvoklasna pičkica. I tako se to radi, brate. Strašno više, znači... Ne mogu ovo Kaiba da Nisam jedan bod izgubio. Prosto Kaiba, znači ovo mi ljudi novi cilj igrice. Majke mi, ovo novi cilj igrice. Ako ni sad ne uspem da prizujem. Znači to će bude za mene... Ne znam, brate, znači ja polako već počnem da rage'ujem od ovo Kaibe. Kaiba, molim te, pustim da prizujem kartu. Što si takav, Kaiba? Jao, brate, znači ovo više nije život, znači ovo više nije život, ovo je stvarno već nešto skroz drugo. Sad će mi ništi ovu kartu, da, Kaiba, ajmo. Jebem ti materija. Ako me iritira i Kaiba, mamu jebem. Pa nemoj Kaiba da mi vraćaš moju kartu, nisi toka pička, brate. Kakva pička ovaj Kaiba, majko moja mila, znači kakva je on pička. Za ovo ćeš da izgubiš, evo, majke mi ti kaže, za ovo ćeš, ajde Kaiba, dođi na moj Ring of Destruction, ajde. Dođi na moj Ring of Destruction, mamu ti jebem bre. Pičko mala bre, ti ćeš mene da zajebavaš ovde. Hoće na Rusu da ide lik, ali nema nešto, ne ide nešto. Ne ide nešto Kaiba, majku ti tvoju. Ništa, idemo da ljudi... Pa ja se snašao, bato. Ja se snašao, 2 efekta se aktiviraju posao. Ovo je prvoklasan potez majstora, gle ovo. Evo majstor, evo gožjar, kako kažu to. Jao što mi je lepo, jao što mi je lepo. Jao što mi je lepo. Jao kako mi je lepo. Ajmo ljudi, sad ili nikad bre, idemo. Kaiba, znači, pušćeš kurac jedno, veruj mi. Veruj šta ti kaže brat. Ajde, jao, evo mi ga treći. Jao, što mi lepo. Pa ne, Kaiba! Nemoj Kaiba da radiš to sebi, bre, jao. Pobedit ću ga čak i opet, brate. Kaiba, znači jebo si ježa, majke, sad ćeš. Znači jebo si ježa, Kaiba. Mene 2 put niko ne zajeba, samo ti kažem da znaš, ono čisto znaš u budući. Ljudi, oni mislio kao nešto se kao prokručio, ja sam bolji, sad će ne vidi on. Ne, mojte, nemojte. Ne, brate, to mi je ključna karta bila, ne mogu da verujem. Kaiba, veruj mi šta ti kažem, života mi. Najebaćeš, veruj mi Kaiba, najebaćeš ga. Evo šta ti tvoj brat Rale kaže, ono, samo sluši brata Raleta. Puši mi kurac, bre, Kaiba, mrš tamo. Mrš sa tim plavim zmajem, bre, dako si došao, bre, mamu ti jebem, bre. Ti ćeš mene napadaš s plavim zmajema. Ajmo ljudi sad, podrška maksimalna, znači sad imamo maksimalna podrška. Idemo da prizujemo sve karte. Idemo ljudi, on će i prelaci u odbranu, pošto će se usere. Siguran sam u to. Ne, Kaiba, nemoj da bude neki jako čudeš se, molim te nemoj. Ne. Molim te, nemoj, molim te, ne. A ne, opet sam pobedio, brate.
Puštam ga, znači, dobro, nisam. Dobro, imam sreće. Nisam pobedio, okej, imamo ljudi još prilike. Sad, kako da uništimo njegovu kartu, a da ne bude previše bolno? To sam moramo da smislimo nekako. Kako da mu uništim sad ovu kartu? Nemo, brate, lik ima prejak, znaš kako, lik ima dek takav da ja mogu da mu bilo koju kartu uništim kad god hoću. Ništa, idemo da stvorimo za sada armiju čudovišta. Za početak. Ne ova karta, nemoj da mi nešto bude zajebano sad, molim te. Ne ova karta, pa ko se to izjebo malo meni, a? Ko se meni to malo, a? Puši mi kurac što si mi vratio čudovište. Majku ti tvoju, ti ćeš mene da zajebaš. Aj sad, mali. Ima li još 100 bodova, dečko? Ima li još izgubio? Ali nisam želeo da ga pobedim, brate. Pobedio sam ga slučajno, brate. Pobedio sam ga slučajno, brate, a nemoj da mi radite ovo, bra. Ja razumijem da mi je toliko jak da ga ali brate, šta je ovo, bre? Beđiš ga, ja mislim osranjati od karata. Pa ja ne mogu da verujem, znači ovo je meni... Ne znam, ljudi, ne znam, ovo nisam do sad nikad u životu vidio, ja ne mogu da izgubim, znači ne mogu da...